Sad narode moj, ide supa sa paradajsosom. Da ga otvorim. Ovo je malo teže otvaku. Dosta je da ne bi bilo ono baš. Previše. Ovo je gotovo. Hoćemo trhanu? Hoćemo. Hoćemo. Ulje. Da ne bi izgorio predaj sos. Vegetu, pošto ja ne solim, ja slabo stupno solim. Ja volim više da ima. I malo ćemo bibere da ne bude baš. Eto. Samo tvama pričuvam. Hajde, ne moraš, nije. Aha. Ti budi tu. Evo. Sad pravimo, znači, supu. Evo sad supa ide. Suđukice su, znači, pečene. Sad ide supica. I to će biti to. To sad promiješava, jel? Ja. Joj. Ništa, obsakno. Voda. Evo.